Ne, ne. Rekao si da ti nisi Džahverović, nego Ranković. Rekao sam. Jebaću ti mater, sad će ja ti prekinem. Zašto ja ništa nisam radila? Šta mi si radila? Šta mi si radila, pitam te? A šta sam uradila? Nije. Šta sam uradila? Nije ništa, goca. Pa goca. Ne znam da je bilješ noj realit. Ne mojte ispalica smirice, goca. Ne mojte ispalica smirice, goca. Ne mojte ispalica smirice, goca. Dobro, mama, ajde se se. Zašto si onda čutela ceo dan danas? Pa nisam se čutela. Ja vas razumem, ali nemoj ti 5 milijuna ljuda da je bijete. Ne razumeš me. Ne možda je bijete pred 5 milijuna ljudi. Dobro, ne mora da prilazi Viktore njima tu da kuče za ruku. Ali se sam pomogao. Ne, nemojte te trgoca, nije fair.